though. You're Shizla's. Nikitaški. Koliko ih je do sad bilo, negde 15-ak, 20? I ovo nisam videla u životu. Šta je ovo? Ili ih nema, izlazi još? Ne. Da nije od nekog meteora. Pa nije naletao ni uzbrdo, ljubavi. Ovi su bešujni, nema zvuka, bukvalno. Šta je? Ajde, pusti mi ovaj mod. Samo da ne bude Aleksa na promeni. Šta je? Još izlaz. Ovo je nešto okruglo. Kako vide ovo Darko? Jel nema više? Evo, ovo je poslednji. Čoveče, čudno stvarno. Ajmo, još izlaz.